Ova aplikacija će vam se dopasti. Pazite sad, ovo je aplikacija Session i zasnovana na Signalu. Dakle, aplikacija za anonimno dopisivanje. Ovo je najbolje što ćete moći da nađete od aplikacija za dopisivanje po pitanju anonimnosti i privatnosti. Dakle, spomenuo sam Signal, za njega su mnogi čuli, to je anonimna aplikacija za dopisivanje i u suštini ova aplikacija nudi dopisivanje, ali se sav sadržaj enkriptuje. Dakle, po defaultu je, evo ovde piše, Signal koristi end-to-end encryption po defaultu, ali problem je što oni zahtevaju broj mobilnog telefona da biste se registrovali na servis. Naravno, to je problem zato što broj telefona može da se lako veže za neku osobu, sem ako kupite prepaid, ali to je već sad druga priča, ali u suštini to je generalno mana ove mreže, odnosno ove aplikacije i dobro je što oni, osim tog broja telefona, ne prikupljaju ništa. Evo ovde sam otvorio članak da vam pročitam, ovo je dakle poziv od suda ovoj kompaniji koja drži Signal da dostave određene podatke neke osobe koja koristi njihovu aplikaciju, jel? I oni su rekli, ok, nema problema, dostavit ćemo, ne vidite. Dakle, oni su želili da pomognu u tome, ali su rekli da oni prosto nemaju ništa od podataka o korisnicima. Dakle, oni imaju broj mobilnog telefona i, pazite sad ovo, imaju ova dva podatka samo. Dakle, imaju podatak samo o vremenu kreiranja naloga i vremenu posljednje konekcije, verovatno na aplikaciji njihove. I to su čak poslali u Unix formatu, tako da će morati da googlaju kako da ovo konvertuju u format koji može da se pročita lepo. Ovde su maskirali akaunt, verovatno je to broj telefona, sad samo nisam siguran da li je to u plain tekstu, odnosno da li može da se pročita plus neki broj, ili je možda čak hešovano, nisam siguran, ali uglavnom ovo su dva podatka i jedina dva podatka koje oni imaju o vama, što je zaista za pohvalu. Za, recimo, Telegram on se okuplja mnogo više podataka i još plus traži isto broj telefona, tako da Signal je nekako mnogo bolja opcija od Telegrama, a naravno daleko bolje od Messengera, Whatsappa i ostalih špijunskih aplikacija. Ali opet ima jednu manu, a to je da Signal koristi centralni server za prosleđivanje poruka. Oni imaju znači server koji prima te poruke, glasovne poruke, pozive i tako dalje. I taj centralni server je dakle podložan napadu. Dakle, može da se bukvalno na dark webu kupi DDoS napad za XY bitcoina i mogu da obore server, da ga onemoguće i tako dalje. Naravno, može da se i hakuje, ali oni, kao što sam rekao, enkriptuju sve podatke, tako da apsolutno kogod hakuje nema nikakve koristi od toga. Sad, imate dakle Session. Session je fork, odnosno to je aplikacija koja je izvedena iz Signala ili ti, hajde da kažem, uzeli su Signal aplikaciju i nadogradili je, unapredili je, ubacili su neke svoje opcije. Sad, šta su oni tu napravili da bude bolje nego na Signalu, pošto je Signal već sasvim ok. Oni su čak i ovde podatak izbacili. Dakle, account, dakle, nemate čak ni potrebu da unesete svoj broj telefona, ni email, ništa, znači, apsolutno ste anonimni. Podaci su svi enkriptovani, znači, sve stoji ono što stoji za Signal, sve te pozitivne strane, ali su još one negativne strane uklonili. Dakle, imate, vidite ovde na slici, mogućnost slanja emojija, slika, galerije, linkova, audio fajlova, voice fajlova, znači imate sve, ali još plus imate dodatni taj sloj zaštite, a to je pod jedan, nemate potrebu da unosite broj telefona niti email, pokazat ću vam posle kako funkcioniše, i ne koristi se centralni server, nego Onion mreža. Onion mreža vam je možda poznato pod nazivom Tor, ako ste čuli, ili ako niste za to, vratno ste čuli za Dark Web, pa na Dark Web se ide preko Onion mreže. Sad ću vam pokazati otprilike ovde kako funkcioniše. Dakle, ovo je sa Tails sajta, ovo je inače ekstra operativni sistem, preporuka da ga koristite, anoniman je ako planirate da radite bilo šta što ne bi smelo, ovaj sistem za to. I evo ovde, oni su ovde lepo naslikali da razume svaki korisnik, dakle ovaj šator, to biste bili vi, ova ovde devojka za vatrom je druga strana, prosto znači neka osoba sa druge strane koja šaljete poruku i vi sad ovde, dakle, imate ova 3 servera
i ovaj ovde čovek, da kažem da to je neka vaša poruka. Dakle, vi sad želite da pošaljete poruku ovoj ovde osobi, ovako da pokažem, dakle, pošaljete ovom ovde prvom serveru, taj prvi server dekriptuje i enkriptuje ponovo sadržaj, prosledi drugom serveru, ovaj drugi server sada vidi samo ovaj prvi. Dakle, već ovaj drugi server ne zna za vas. On, znači, apsolutno vas ne vidi, on vidi ovaj prvi server. I taj drugi server takođe enkriptuje ove podatke, prosledi trećem serveru. Treći server sad vidi samo drugi server i ne vidi prvi ni vas. I treći server opet enkriptuje, znači treći sloj zaštite i pošalje ovom ovde krajnjem korisniku. Krajnji korisnik vidi samo treći server. Dakle, vama se trag izgubio već na drugom koraku i ova poruka je stigla anonimno, bezbedno enkriptovana do vašeg ovog sagovornika. Sad, dakle, Session koristi Onion mrežu i to znači da vi kad pošaljete poruku, znate sigurno da ćete biti anonimni. Sad ćemo ovde pokazati u aplikaciji. Dakle, kada kliknete ovde na ovo zeleno, imate ovako piše pet, znači to vam je putanja. I kaže da Session sakrije vašu IP adresu tako što prosleđuje kroz nekoliko nodova, odnosno tih servera. Ovde vidite slikovito prikazano, imate device, to ste vi, i ovako 3 servera su između mene i ovog mog sagovornika. Dakle, prvi je Amerika, drugi je Francuska i treći je Nemačka. Dakle, kad pošaljem poruku, ta poruka prolazi kroz sva ova 3 servera i onda dolazi na destinaciju. Ovaj ovde korisnik na destinaciji vidi samo ovaj treći server, dakle Nemačku. Ova Nemačka vidi Francusku, Francuska vidi Ameriku i Amerika vidi mene. Dakle, ovaj korisnik, odnosno neki moj sagovornik, ne vidi mene. I to što se tiče Oniona, a što se tiče, što sam vam obećao da ću vam pokazati, ovo je Session ID, dakle ovo vam je ID koji koristite da se povežete sa vašim sagovornikom. Znači nemate broj telefona, email, nemate ništa, nego kada napravite nalog, odnosno kada prvi put pokrenete aplikaciju, generisat će vam se ovako neki nasumični broj, odnosno niz karaktera. I vi onda to kopirate ili imate ovde QR kod, pokažete vašem nekom sagovorniku i onda on vas doda za, ajde da kažemo, za dopisivanje, nije baš za prijatelja, ali u tom smislu. I onda vaš prijatelj ode na new message i nalepi vaš Session ID. I što i vi tako možete, jel? To je to, dakle, imate Session ID i konekcija je enkriptovana, tako da ni u jednom trenutku niko ne zna da ste vi iza neke poruke, a ta poruka je svakako već enkriptovana. I kao što vidite, možete poslati sliku, poruku, klasičnu, jel, glasovnu poruku i imate ove emojije, kao što vidite ovde. Možete poslati i fajlove, kliknete na plusić, izaberete neki fajl i tako to. Jedina mana je što imate ograničenje od nekih 2 do 5 megabajta što se tiče fajlova, što po današnjim standardima dosta malo, ajde da kažemo, pošto telefoni danas prave dosta kvalitetne slike i videoklipove, tako da nije baš za pohvalu. I imate ovde ovu slušalicu, to je za audio poziv, ali je problem što audio poziv ide preko centralnog servera, ne može da se koristi Onion, jer Onion mreža radi na 4. layeru i 4. layer dozvoljava TCP/IP protokol, nema mogućnost za UDP, koji se inače koristi za real-time prenos podataka gde nije bitan integritet podataka, nego je bitan samo protok. Tako da to je problem, ali dobra vest je da, nisam uspio da nađem, ali ima negde, bio sam našao pre neki dan, Session uskoro prelazi na Loki.net mrežu. Dakle, to vam je još bolja mreža od Oniona i radi na 3. layeru. Dakle, imate UDP, imate još bolju sigurnost, privatnost i Loki.net će podržavati sve te funkcije koje nema Onion mreža. Dakle, to je anonimna mreža sledeće generacije i uglavnom će se koristiti ta mreža u budućnosti. Dakle, to je prednost. Što se tiče mana, Sessiona mana je, pa hajde da kažemo ovde ID koji može biti malo komplikovan za početnike, jer uglavnom su ljudi navikli da daju broj telefona ili mail, to se lako prepiše i vrlo brzo možete se konektujete sa vašim sagovornikom, a ovdje ipak imate ovaj ID koji morate kopirati, ne daj Bože da neko prepisuje, verovatno neće prepisati iz prvog puta kako treba, ali uglavnom se Session koristi između korisnika koji nelegalno trguju kriptovalutama ili na crnom tržištu, na internetu, pa im nije problem da pored Bitcoin recimo ili Monero adrese još nalepe i Session ID, svakako će ljudi to kopirati, niko neće prepisivati, jel da? Tako da,
preporuka velika za ovaj session, imate kada idete na download, znači za desktop, Windows, Mac, Linux i ovdje imate za Android i iPhone, imate APK da skinete i naravno na F-Droidusu, što je za svaku pohvalu. Na Windowsu radi baš lepo, ok aplikacija, kad pokrenete prvi put dobijete vaš ID, proslijedite prijateljima, kažete im lepo da ostave Messenger, WhatsApp, Viber i šta sve, lepo pređu na ovaj session i nema niko da vas prati, da vam čita poruke i da vas locira. Tako da, eto, to bi bilo to za ovaj videoklip. Mislim da će biti još neki videoklip što se tiče privatnosti, bezbednosti, internetu i tako to. Ako vam se sviđa, naravno, lajkujte i prijavite se na kanal.